žuta još neka tirasto bijela, ali je zvijezda. Molim? Nema. Ali ne, historiju me nije mogao pitati zato što je čitav čas, to smo čitati radnu lekciju. Iz biologije me nije mogla pitati zato što je ovo druga nastavna tema. Zašto druga nastavna tema? Bila je naša nastavnica, ali ova ono kao, sve koje će da bude nastavnica pa ono, znaš. Sutra će geografija. Pa, sljedeći utorak je nastavnik rekao da će nas pitati. Sljedeći utorak je nastavnik historije rekao svakako da će nas pitati. Da se ja odmah to javim. Pa ja, treća sedmica. Kako?